Evo kako sam ja ofarbala jaja. Prvo sam iscrtala jaja flomasterom, šarama koje su mi padale na pamet. Flomastere sam nabavila u knjižari. Nabavila sam 4 boje, narandžastu, crvenu, plavu i zelenu. Ali nisu mi baš crvena i narandžasta, su mi skoro iste ispala jaja. Tako da je ispalo kao da imam 3 boje. Po pustu sam napravila boju, sirće, so, prokuvala i kuvana jaja stavljala u boju. Kuvala sam 15 minuta jaja, pa onda još 5 minuta u boji. I to je to. Tako radim već 2 godine. Najviše mi se sviđa ta metoda od ovih koje sam do sada probala. Ofarbala sam 30 komada. Ako vam se dopada ovo, zapratite me na YouTube-u, ima raznih savjeta, nisu samo jaje aktualne. Hvala.